Nešto novo se kuva na Kurir televiziji. Da li postoji nešto važnije? Od toga da budemo najbolji. U komšiluku. Ko će kome da zabiberi u nabavci? A ko će da se peče na tihoj vati? A za dezert svi ćemo se slatko nasmejati. Kome će kućni savet da zaprži čorbu? Mi znamo tajni sastojak. I recept za dobru zabavu. Odgrejanu u toplini vašeg doma. Dobrodošli u Komšiluk! Šta se kuva u Komšiluku? Novi šou Komšiluk. Od 16. septembra, samo na Kurir televiziji.